da se ja jedva vidim. Kao ono u pozadnju. Danas snimam video sa Ivom. Ćuti, pogledaj mi šiške. Ovo kao, pogledaj ovo. Nema vas. Ne skontriš to kamera, kao, prati me. Kaže ovako, stani. Evo sad, upravo sam otvorila ovaj mail i stiglo je pitanje, kratko i jasno, obožavam takvo pitanje. Kaže ovako, Nenad Balan, pozdrav, imam par pitanja za vas. Pod jedan, šta mislite o sterilizaciji pasa? Pod dva, po vašem mišljenju, šta bi sirovnjak trebao da jede da bi se bavio bildovanjem? I pod tri, što ste se preselili sa Fruške gore u grad, ako nije previše lično? Puno pozdrav. A ovo je previše lično. Hvala ti puno što se javio. Ovako, znači, prvo ovo o sterilizaciji pasa. Znači, mi smo prvo imali jednu malu ženkicu, koja je bila sa nama ono, od kad sam se ja rodila, i ona je već bila stara i šta znam, i onda smo uzeli jednog mališana sa salaša, Biblosa, tako smo ga nazvali, i to je bio moj Ivanov prvi pas, i onda je ova prva ženkica umrla, i u tom periodu sam ja tako tripovala jako i ono, uzeli smo medenu, znači sa ulice, i iako se Ivan nije slagao, ni ostali ukućani. Nisam. Da, ali ono. Da se nisam slagao, ne bi uzeo. Ali na kraju dobro, si taj da brate, mi odovolje. Dobro, aj brate, damna istorija, aj brže to. Ona kad krene da priča, jevo, šta su jeli tamo? Imali su prljevi šapić. Da. Uglavnom sam da... A gde smo ih uzeli? Koja ulica? Sad si me prekinuo skroz. Uglavnom, uzeli smo tu bičerku, znači drugu, medenu. I onda posle toga smo uzeli haksije, isto sa ulice, znači što je bio mužjak. I onda smo uzeli ponovo još jednu ženku. I sad, znači, imamo 4 psa. E sad, mi smo sterilizali naše mužjake. Znači, Biblos i haksije. Zašto? Zato što smo bili prinuđeni, što se toliko klali na mrtvo. Pošto, su na malom prostoru i jedno, mislim, ne znam, udarilo im od glavu i stalno su se tukli. I tada u tom periodu nismo ono, ne znam, možda bi drugačije, ne znam sad kad se pitam da li bi isto učinila ili ne, ali tako smo u tom trenutku razmišljali. I prosto, bilo mi ono u glavi kao, sad mogu da izbacim jednog na ulicu što nikad u životu ne bi uradila, da bi ovaj jedan ostao, jel? Ili mogu da ih zadržim u tom stanju da se pobiju. Mislim, ono mi je logično, ću da ih izoperišem, što nije moj neki, jel, ono, primary osjećaj, a light. Tako da, znači, prinuđen i to je to. Generalno, mi nismo za te neke operacije, da, tako uopšte, ni kod ljudi, a kamoli kod života. Ali ono, kad nešto je razumno uraditi, ono, da, i sad onoš, malo uopšte mi pitam kao šta mislite o sterilizaciji pasa. U uličnim psima koji su na ulici, u kućnim psima sterilizacija. Da. Mislim, ovi koji su lutavice, ja bi njih sve sterilisao. Mislim, i ono, ako imaš kućnog psa, a hoćeš da, nećeš da imaš kućića, ono, ili nećeš da taj pas ode negde napoj, ako je muški recimo, pa da napravi kućić, ili ako je ženski, pa da zakači kućiće. Da. Onda ga sterilišeš, mislim, ako nemaš nameru da... Ono, meni je to okej, zato što toliko ima pasa na ulici, ono, uopšte da... Bolje je to nego da se, sačuvaj Bože, ubijaju ili da žive, ne znam... Da. Jel? Tako da, eto, to što se tiče toga. Drugo pitanje, po vašem mišljenju, šta bi sirovnjak trebao da jede da bi se bavio bildovanjem? Isto što i mi, samo malo više, kuštunjevog voća, tipa, malo ne masnije, znam, da. Malo masnije, tipa, više, ne znam, badema, oraha, ovih, onih, i tako tih nekih stvari još, koje su masnije. Još je, ne samo masnije, nego recimo, za proteine, ono, brokoli je ekstra. Pečurke. On mislim da ima najviše, šampinjoni ili bilo koje pečurke su isto jako, puno imaju belančevina, da. To jest proteina. Da, i tako te stvari, ono. Pa da, generalno to. I treće pitanje kaže, što ste se preselili sa Fruške gore u grad ako nije previše lično? Preselili smo se zbog toga, zbog vremena, jer je bilo jako teško da, pošto je on u to vrijeme radio još
u gradu. U gradu, u jednoj firmi. In i onda... In the city. Prosto je bilo ono, radio je od 9 do... Endless. Klasik, 9 do 5. Znak beskonačnosti. Zvanično 9 do 5, ali je bilo vrlo često mnogo duže i onda dok dođe do tamo, ono, mislim, koliko ti treba u kolima, jedno pola sata sigurno. A nije to samo kao... pola sata, to je ono dok odeš do kola, nije ti parking odmah tu, razumiješ, prvo odeš do kola, onda kola imaš da odeš do kuće, onda dok izađeš iz kola, to skalje. Tako da zbog toga najviše smo se vratili. A i ono, i drugi razlog je što, mislim, mi tamo praktično nemamo kuću, ono, imamo neku vikendicu, ono, manju i tu je okej živeti, ono, i leti, šta ja znam, možeš, ono, jer uglavnom veći da vreme provodiš napolje, od tada je već i krenulo polako, ono, bude hladno. I hladno, tamo nema grejanje, nismo imali baš neke uslove, a nismo baš ni bili u mogućnosti da sad tamo napravimo, ne znam šta, da izmenimo, da bi tamo ostali. Da. Uglavnom, sve se, ono, sklopilo, pa smo se vratili. Ali sad, konačno su nam se ispunili snovi da budemo stalno zajedno, pošto se mi jako volimo. I, ovaj, tako da imam sad freelancer i boli ga ovo. Znači, možemo da imamo delaćevu. Sad biramo sledeću da, destinaciju. E, baš sad ću izbaciti video, bili smo pre neki dan da kosimo i tako, baš je bilo super. Ja, to ono, ljudi, tako su mi se javile neke uspomene, ono, od rana. Ljudi ne kontuju, a mislim, to stvarno kad imaš tako veće imanje, posebno kad tamo živiš, to, brate, treba održavati. Mislim, ono samo ono što leci od gore, ono sve mi smeja. Ono kao samo pokositi tu travu, čoveče. Da. To je posao, je. Da. Treba ti ono dva dana, recimo, svake druge, treće nedelje, ceo vikend da uzmeš da to odraziš. Da, ako radiš ono... negde, ono, imaš, ne znam, recimo, slobodan samo vikend, onda... Da. Znaš, ono... A mislim, ako živiš tamo, moraš da održavaš, znači... Da. Tamo, ako odeš povremeno, ne moraš ti sad sve da kosiš i bla, bla, bla. Mislim, ne moraš ni ako živiš tamo, ali, ali možeš svakako... ti bude lepo Čekaj, i udobno, ali svakako, ja. Pazi, svakako, znači, ako me pitaš šta, da li sam ja za to da živim u stanu u jednoj kocki ili sam za to da živim na Fruškoj gori ili Maj, bilo gde, znači, ne tam. Može da se poredi, ja sam uvek za to, ja uopšte ne volim gužvu, ne volim frku, ne volim komšija kad mi pusti narodnjake, ono, razumeš, u pola tri, ne volim, ono, smrad, ne volim... Pa dobro, ono nama svakako i jeste neki krajnji cilj da tamo živimo. Da, tako da ovdje... A to sad polako i nešto radimo oko toga, tako da... Da, naš cilj je ali jako da... polako. Da, da, mi se sad opuštamo u ovom periodu. Ove godine. No, svakako hoćemo tamo da završimo, ali ove, pre toga planiramo jedno putovanje, pa vidjet ćemo, nemam pojma. Ali svakako uvek da biram i podržavam svakog hipika koji ono kaže jebem ti sve, idem da živim negde, ne interesuje me ništa, znači ja mu skidam kapu, jer mi smo tamo otišli s tim stavom, znači živili smo tamo bez vode, neko vreme bez interneta, bez ove, znači struje bilo povremeno, bilo nije, snalazili smo se, znači kupali na hladnom i tako ono, na polju, svašta je bilo, tako da ove, eto, to je to. Hvala ti puno što si se javio i... Da. Kako ti to faca, Bože? Ma, odjavljeno. Ja sam logout. Logout. Ćao. Ćao.